Clock. Veg funk ovoga jutra, gostu prelistavanju, što mi drago kad dođete, Peđa. Ovo obojimo na neki drugi način ovo prelistavanje. A, i evo nas naravno i u želji da prezentujemo neke zanimljive i nama bliske senzibilitetu tekstove. Ali evo nekako smo otvorili spotu, pa je logično da koji prozborimo na ovu temu. Tu si prisutan. Pa, da. Trudim se, to je, u stvari ne trudim se, nego eto. Sad se dešavaju. Jednostavno, da, to je to. Ovo je sad aktualna stvar, pretpostavljam i single i... Dobro, ne, ne, ovo stvar je izašla davno, nego je sad aktualan album na kojem se nalazi ova stvar. Taj album je praktično bio, baš smo pričali Peđa i ja, koliko je na toj, da kažem, alternativnoj sceni teško izvesti do kraja neki projekat i tako te stvari. Ja sam 2015. imao veći deo tog albuma gotov, ali se onda izdešavao život i razne neke druge stvari. I onda je sada to već letos, uz pomoć Sevdog Babya sam završio mix, mastering i sve te stvari. Sad je izašlo, zadovoljno sam. Dobar rep. Da, dobar rep. Dobar rep, onako, jednostavan je naziv, ali ima u pozadini nekih, da kažem, možda malo složenijih priča. Ali mislim, prateći Peđinu karijeru, još dok je bio DJ App kao drum and bass DJ jockey koji dolazi kod nas na radio još od kraja 90-ih, pa je tu onako prešao na rep, pa se on, treba skrenuti pažnju odmah na početku ovog prilistavanja gledalcima, da on dečko 10 godina već radi vredno na prikupljenju sve moguće građe na arhivi BG Funka, odnosno svim ljudima, događajima, snimcima, fotografijama. I provjerili smo i naše mesto. Evo i naslo je, evo i naslo. Ovo ne znam, gledalo sam nek se informacije. Znači, istorija BG Funka, preporuka svaka na stranici, Facebook stranici BG Funka, je li tako? O, bravo. Ima i Facebook grupa, da. I Facebook grupa BG Funka za svaku. Tu se nekako ta beogradska ekipa okuplja, međutim ti si ozbiljna građa i tu u pitanju od zapravo 60. godina. Da, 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 od kraja 60. godina, evo da pomenemo kad je tvoj otec pokojni imao svoju grupu Crni Panteri sa afričkim studentima, u to vreme jedan od njih, Eddie De Kenga, počinje svira sa Elipsama, sa Zoran Simjanovićim ekipom i tu počinje taj prvi rani soul i funk da se svira 67. 68. godina. Kada su stegli. Da. I onda... Uvijek prepratio še. Pa da, da, pa eto, mislim, praktično 65. godine je izašao Papa's Got a Brand New Bang, James Browna, a eto, 67. 68. su već svirali, da, da, taj fazon. Tako da, od tada, pa kroz 70. funk rock varijante U grupe, Boban Petrović, disco funk, razni muzičari, 80. novi talas, ima tu dosta nekih funky momenata, 90. i do dan danas, sve te muzike i žanrovi koji su proizašli iz funk tradicije su na neki način zastupljeni, ima ljudi koji su i to svirali i koji su i živjeli na taj način, to je ono drugi sloj te priče, taj neki, da kažem, kulturni sloj, kao životnog stila funka, kao nekog životnog stila. I Peđa bi o tome mnogo mogo da priča, ali dobro. Da, da, da. Peđa je kao Dwayne iz Who's the Best i Dwayne Rapsen. Tačno. Malo pre smo baš pričali o tome, o ovoj novoj muzici koja se sluša kod mladih i Peđa ima jednu zanimljivu teoriju da mi uvek pratimo zapravo onaj mainstream koji se događa, tako kada kažemo, preko bare, pre svega u Americi, a onda u Engleskoj, onda i u Evropi, i da malo to samo adaptiramo na neke naše balkanske uslove i melose i tekstove koji su prihvatljivi ne samo ljudima sa Balkana, već i dijaspori balkanskoj širom sveta, i da onda nekako i u tome zapravo
zapravo ne treba gledati da je to možda toliki šum, kako neki mogu hoće da kažu, nego da jednostavno to je takav je trend i u svijetu. Ako vi poslušaš Peđa, te nove stvari, novi mainstream u svijetu, to je to. Je, da. Ja mislim da se to sad dosta približilo, jer recimo krajem 80-ih, početkom 90-ih, kad je počinjelo to otvaranje te novo komponovane narodne muzike prema uticajima iz sveta, MTV pre svega i svim tim stvarima, svim žanovima koji su razvijali u to vreme, house, rap, acid jazz, onaj. Mm-hmm. To je bilo možda malo nevešto, većina producenata, kao jer što ti znaš na rap sceni, nisi mogao da dobiješ pravi rap beat onako kako si slušao kod američkih tonaca, nego je to bilo nešto onako sklepano, to su ljudi koji su bavili rokom, pa kao da to zvuči tako, ali nije to tako. E sad, vremenom su ljudi koji rade muziku na estradi, počeli da shvataju šta je poenta, kako da... I da primenjuju. Da. A s druge strane, i ta svetska globalna scena je počela da crpete world music uticaje, eto imamo po tre par godina Jason Derulo od tog dirty, gde je samplovana iz Guče neka trubačka tema. I tako ima raznih tih momenta gde se zapravo baš približe te muzike, domaća produkcija te estradne muzike sa tom globalnom pop muzikom. I na taj način ja mislim da ne treba to shvatiti kao nešto tragično, ili ćeš shvatiti tragično na globalnom nivou, ili nećeš shvatiti ni na lokalnom nivou kao tragično. Sad ljudi mogu da izaberu svoj odnos prema toj stvarnosti, ali koliko sam ja stekao utisak, ljudi koji se bave tom muzikom rade to samo po zakonima tržišta i po profita i gledaju da ključne reči budu tu koje su kao najbolji izazivači reakcije kod ljudi koji slušaju. I muzika se tako pravi, znači skraćene su forme 2.5 minuta do 3 minuta pesma, svaki deo, svaka melodijska linija, refren, strofa, bridge, to mora da bude maksimalno emocionalno nabijeno da slušalac to sluša, i to je muzika po receptu. I bilo da je, ne znam, u osnovi dancehall ritam ili reggaeton ili trap ili house ritam, to je ono muzika tako treba da bude danas da bi što veći broj slušalaca aktivirala. A ti si ipak odlučio za dobar rep? Da, ja sam odlučio za dobar rep. Pa ne, mislim, s jedne strane, album koji sam ja radio, sam radio sa idejom da neku priču na nivou rima ispričam, a muzika koja mi se najviše uklapala u te rime, u taj takozvani reprezent u repu, je bila taj neki G-funk iz 90-ih, da kažem opušteni, onako širok zvuk, ili neki južnjački rep, ali opet sa tim nekim, da kažem, opuštenim vibom. Da, čekam da preslušam album. Da, pa ima tu, ima svega, ali u principu glavna priča je to, kao moje predstavljanje i to kako se ja predstavljam na tom albumu, priča o sebi, lepo pričam o sebi, eto to je kao suština repa. E dobro, sad dolazimo i do tog aktualnog trenutka i tog brzog gledanja i ono želje producenata da brzo ostvare komunikaciju sa potencijalnim slušalcem, ali upravo na tu temu Ana Ćurčin govori u jednom velikom intervju koja nas očekuje u Srpskom telegrafu, Peđa. Nešto je, da? Ljubav ispred lajka. Pa kaže, možemo da tumačimo svaki post na socijalnim mrežama kao poziv upućen nekom, ali izmešteni smo iz te virtualnosti, čim dignemo pogled, kaže kantautorka. Kako ti gledaš na tu našu alternativnu gitarsku scenu, pre svega ona je jaka, izuzetno... Pa ima tu naravno dosta ljudi koji se i trude i rade redovno, ali... Eto, o tomu smo pričali pre ulaska u studio. Veliki problem je tu što ne postoji ništa što te ljude tera da stalno budu u procesu stvaranja muzike. Ja bih rekla da nam nedostaje kvaliteta, već nam nedostaje infrastruktura. Infrastruktura. Koja će zapravo biti ono da bi mogli stvari da se guraju napad. Jer obično to, evo, da krenemo od sebe, pošto računam taj rap, iako ima neke svoje delove koji su ušli u estradu i u tu stalnu proizvodnju, ali ja recimo nisam imao ništa da me natera da ranije završim album ili bilo šta tog tipa. Znači, ne postoji ta muzička industrija, nego je sve više na toj liniji do it yourself, uradi sam
i nateraj sam sebe da ispoštuješ neki rok, da zakažeš nastup. Masa ljudi, ja znam dosta ljudi sa te scene i oni čekaju da ih neko pozove. Čak i kad imaju hit pesmu, kad naprave album koji dosta ljudi sluša, oni čekaju da ih neko pozove da organizuje koncert ovamo, onamo. Nema inicijative ni od strane tih ljudi da oni sami odu negde nastupaju na prodate karte ili tako nešto. Jednostavno, i postoji neka lenjost i na strani autora, izvođača, ne postoje menadžeri, barem ne u toj meri, u toj meri da, u tom broju, a i nije, da kažem, unosno, jer tu mora baš da se dosta radi neko duže vreme da bi došlo do nekakvih rezultata kojima bi bili svi zadovoljni, koji bi mogli, da kažem, da isplate i eventualno menadžera i još neke ljude koji su uključeni u to. Tako da je sve se, nažalost, svodi na tu priču o novcu i onda se dobiju tako neki sporadični dobri rezultati, znači neki album koji ispadne dobar zato što se neko lično motivisao i pokušao izbacio tako nešto, ali onda se opet čeka na nešto slično duže vreme. Da, hoću da pitam samo, ovo je dosta zanimljiva knjiga, Philosophy and Hip Hop, da. I ovde je izašao neki deo koji se tiče tebe, koliko sam shvatila. Da, pa to je neverovatna stvar, jer ja sam, ta knjiga je izašla 2014. godine, dobro. A ja sam za nju saznao negde sredinom 2016. Dobro. I to od prijatelja koji je slučajno na Google Booksu video da sam ja citiran u knjizi, nije video deo u kome se citiran, nego samo u reference, pošto Google Books izbacuje samo sadržaj i referenci to. I onda mi je rekao za knjigu, ja nisam teo da naručujem ovde, jer imao sam loše iskustva sa poštom, naručio sam kad smo išli kod žene uvek u Švajcarsku i tek sam tako negde u leto 2016. pročitao i oduševio se, jer je čovjek, inače afroamerikanac, profesor na jednom univerzitetu u Americi, da, pisao je o baš o mojim rimama i baš je pronikao u suštinu cele te moje ideje reprezenta i to baš u okviru poglavlja gde piše i o, ne znam, Jay-Z-u, Rakimu, baš velikim facama. I ovo je stvarno, što se domaćeg repa tiče, najviše dok li smo došli u ovom segmentu, znači literature o repu. Tu smo nalazi rime Zonda, čoveka iz hrvatske grupe, iz splitske grupe, Dječaci. Dječaci, ja. Ali taj deo gde se bavim ovim rimama je baš razvijen maksimalno, ja sam stvarno zahvalim. Ima ono mnogih dela koja ne dožive za života umetnika ili kako god autora neku, da kažem, neko prepoznavanje. To ja sam i pre nego što je taj album izašao, eto, znači 5 godina pre nego što je izašao, sam dobio, da kažem, na najviše mogućem nivou. Bravo. I to nije, znači, evo, i interesantno je da to izdao Palgrave Macmillan, koja je velika izdavačka kuća, a tamo da bi se izdalo za takvu kuću, to mora prođe recenzente i sve. Nisi ostvario kontakt sa autorom? Imali smo jednu na Twitteru, znači, čovek, jedan koji je poreklom odavde, koji je profesor u Kanadi, je video to kad sam ja okačio i tagovao ga je na Twitteru i on je napisao kao kao njegov rep je kao divan primer kao za moj hegelijanski argument i tako to. I tu sam jasno se zahvalio, ali ono nismo bili u kontaktu i ne znam uopšte kako je saznao, mislim, da li zna srpski ili mu je neko prevodio rime ovog čoveka iz Splita i moje, ali svakako smo sve to našli u knjizi. Bravo, čestitam. Lepo i tako se nekako spontano dogodilo, ne tendencijozno. Da, kad smo već kod knjige, Johnny Racković, Johnny Racković, Biblija, pročitala. Kaže, šibao sam se pravo pred Božija vrata, imao čelni sudar sa realnošću, sad podlačim crtu. Upravo tako. Da zovemo Johnny-a. Hoćemo, Johnny, uspeli smo da ga uhvatimo na promociji knjige, Laguna je izdala Bibliju, Johnny-evu. Bilo bi lepo da se sretnemo možda sa njim već narednog utorka u autorelistavanju. Da, to bi bilo sjajno. Da pričamo na temu knjige, meni je ostavila zaista onako jak utisak, neverovatno, tom dinamikom zapravo njegove ličnosti, kakav je i sam Johnny Racković, tako i pisana knjiga, tako da nije ono kao lagano je štivo, pa przo pročitaš, nego on te sve vreme vozi kao da si na skejtu sa njim i pročitaš malo ne za jednu noć, bukvalno. Tako da bi bilo lepo da se sretnemo ovde svi zajedno. E, Srben Golubović takođe, koliko sam videla, govori za dodatak pop kultura u Blicu. Srben Golubović otvara pop kulturu u Blicu, čovjek nikada ne sme da pristane na to da nema nade. Da nema nade, evo, tome i Peđe nekako i kroz svoj rad. Peđe, ti si nešto mlađi, ti si
u toj borbi i nekako sad si ono što se kaže onaški domaćin čovjek, srećno oženjen, ponavljen otac malog sina. Kako sve to uspješ da uklopiš u ovim vremenima? Prva stvar kako pokušam da uklopim, to je da uopšte se istripujem da nisam u borbi, nego da sam pobednik i da onda bravo, i da nemam nikakve potrebe sad da se nešto... Ne razmišljam o porazu, eto, u tom smislu, ono, kao Djokovic što vizualizuje ove pobjede, eto, tako ja. Tako da, generalno, mislim, nemam nekih primjedbi na život, generalno. Bravo. Stvarno sam u fazonu, ono, to je što je, idemo, radimo i... Lep stav, zaista lep stav, upravo tako, ne pronalazi se razlozi, pa za i za svoje neke lične neuspehe u svemu onome, znaš kako? Pa da, jednostavno se vežeš za neke stvari koje su ti gotovne i to je to, mislim, uvijek ih ima. Shvatiš od one fraze koje se izgovara kao živite svaki dan, ali zaista svaki dan, i može dugo da traje taj trenutak i toga često nismo svesni i treba da se fokusiramo bukvalno ono na taj dan i da u njemu uživamo, da ne živimo ni prošlost, ni viziju. Kad pričamo albumu, evo, na primjer, ja sam naj, da kažem, uslovno rečeno pozitivniji ili to najpobjednički, jer ime napisao baš u trenucima kad su mi se stvarno dešavale ono najnapetije stvari u životu. Otac mi je bio bolestan od raka, umiro je gomila nekih stvari, ja sam upao sa drugom u kanal, ono, upali smo kolima u kanal, baš sam se ugruvao neverovatno i to su periodi kad su mi najdokažem neke te najpozitivnije rime dolazile na pamet. Jednostavno, znaš, kao ako padneš u taj bedak i kreneš onda sebe da hraniš dalje tim nekim bedakom i da pričaš sebi kao jao pa sve je loše, jao pa vidi ovo, pa vidi ono, znaš, kao ne postižeš ništa, mislim, ne, ono, još se više zakopavaš, tako da je... Može jedan rep iz Kviz da besta, ja pozitivno uvek mislim i da dostižno je sve, a gotivno bi bilo bebe, da kažeš možda, a nikada ne. Bravo, bravo. To je to, to je... Ljudi, isto vreme. Samo da mogu ljudi da pronađu. Da, inače, album je na free downloadu, znači mogu da ga skinu, ima ga i na ovim streaming servisima, ima ga na YouTube-u, tamo na YouTube-u ima link ispod onom opisu i za free download i za streaming servise, sve je tu, sve je prisutno, mogu dođu kod mene na page, mogu na Instagramu nađu, tako da slušajte dobar rep. Dobar rep, Predrag Vukčević, Peđa, nama, hvala ti puno što si došao u Lepu Vesti podelio. Hvala vam, što me pozvali. Bilo nam je zadovoljstvo, bilo nam je super da se vidimo na stroje u ovom sastavu. Bilo ovo još jedno prelistavanje na Studiju B, možete ga pogledati vrlo brzo već na YouTube-u, s obzirom da su ona zabeležena, zapravo sva prelistavanja Studije B su upravo na YouTube-u. Peđa, mi se vidimo sljedećeg utorka. Zovemo Johnija. Zovemo Johnija. Dogovorili se sada javno i zvanično. Pravimo kratku, da. Pravimo kratku pauzu, potom se vraćamo u studiju. Stiže nam u studiju Miša Velić, članovi sastava New Power Generation. Sastava koji je pratio Princa, stižu u Beograd, stižu u Bitev. Takođe, vraća nam se i Massimo Savić.